Ovo iz bara, ja mislim, dolazi. Čovječe, ne vidim se ovo, evo. Oj, jebi. Ajoj, mene, majko, milo. Viže, ne smijem učenci, ali je. Joj, Bože. Eno, i... Joj, užas. Gdje će ovaj čovjek? Gleda je ono. Ovo je neko njegov mjesto. Pa da imaju još jednu pokošavu. Ovo je farma, joj, majko mi, joj. Joj, Vitala. Ja. Ja, o Bož. Došla im ekipa sad iz bara. Jao. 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 J
bože. A šta je to? Ali vam ih unesu tamo? Oni su tamo, idu na kraja, da ih obuke ovdje. Jer je ovamo lakše dole, kroz onju školu. Uvijeno je tu. Sad smo ti im rekli da dođe ovamo još manji talas, sada nego tamo. Evo malo smanjiši. Koliko ih je ostalo? Dvojica? Troje, četvoro ih je bilo. Luki i Špago, ne? Jedna cura i... Evo još jedan ostao ovamo, evo ga. Htio sam da im je najlaze naš. Evo ga još jedan. Mi su vi stinu od Zorangu, nego se znate da što? Ne se znate, nego čisto... Ostalo tamo, ne može, jel? Bravo. Jesu svi ušli, jesu.